Odgovorimo na vaše pitanje koje se odnose na zdravlje. Sa mnom u studiju je profesor dr. Olga Vasović, ona je endokrinolog. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Jutro čitamo definitivne zaključke. Pa uvek sa zadovoljstvom, privilegije imati vas. Od pre korone se nismo videli, je li tako? Jesu, pre korone se nismo videli. 2019. sa Bogom sam gostovali, tada smo govorili o nekim novim lekovima za dijabetes, ako se sećate. Sećam. Da, i sad je to, oni što se tada pojavili na nekim svetskim forumima i tako dalje, a sad su se pojavili i na našem tržištu, i mogu se dobiti preko fonda, što je stvarno velika privilegija za naše pacijente. Taj ste nam problem rešili. Da vidim kako ćete da rešite ovaj malo teži. Statistika kaže da smo, da nas je zabrinjavajuće manje nego što nas je bilo na prethodnom popisu. I da problem sa začećem i sa rađanjem ostaje jedan od ključnih problema Srbije i opstanka ove zemlje. Videli smo da je, nažalost, ogroman broj žena posebno u riziku kada govorimo o začeću zbog toga što imaju ili insulinsku, odnosno, kako vi to kažem? Insulinsku rezistenciju ili neke bolesti štitaste žlezde. Koliko je to zapravo često? Ili se samo više priča o tome? Pa ja moram da priznam da stvarno u kliničkoj praksi je izuzetno često. Znači, mi viđamo na dnevnom nivou te devojke, moram da kažem devojke, to su žene i mlađe od 30 godina i naravno ima i žena koje su preko 30. godine. Dakle, više ne važi ono pravilo da što su mlađe, to je lakše da ostanu u drugom stanju. Čak ima dosta problema sa sterilitetom i kod mladih muškaraca. Tako da stvarno bih voljela i ovu priliku da iskoristim, da kažem, manje pušenja, manje alkohola, to je ono generalno što mogu da savjetujem sve mlade ljude u cilju očuvanja nataliteta ove nacije. Pa šta se dešava? Šta tumačite kao uzrok tome? Jel su to samo te loše životne navike? Između ostalog, loše životne navike, dosta sedenja, malo šetanja, dosta gojaznih. Znači, sve to doprinosi smanjenju mogućnosti začeća. S druge strane, učestale su autoimune bolesti, znači kao što su, na primjer, autoimune bolesti štitaste žlezde i dosta devojaka vidimo koje imaju problema sa autoimunim bolestima štitaste žlezde, bilo da se radi o hipo ili hipertireozi, mada je u ovom dobu kada treba da začnu najčešći problem u stvari samo povišena antitela, znači mi to vidimo na samom početku. Tako da tu na neki način možemo i da delujemo, tako da apel svim devojkama koje planiraju trudnoću takođe da prekontrolišu hormone štitaste žlezde. Naravno da se odradi jedan kontrolni ultrazvuk, tako da budu sigurne kada uđu u tu trudnoću da će sve biti kako treba. Kako nastaje i šta koji uopšte, kako bismo rekli, mehanizam nastanka autoimune bolesti štitaste žlezde. Ja imam utisak da je sve više tih autoimunih bolesti, pa sad sa raznim, da kažemo, lokacijama u organizmu. Jeste, nažalost. Zašto? Pa da vam kažem, ne znamo tačno, ali imate tu onu teoriju zaštićenosti u nekom periodu mladosti, kada smo zaštićeni od nekih običnih banalnih infekcija u većoj meri nego što se to ranije radilo. Tako da naš autoimuni odgovor sada pokušava da odgovori na praktično antigene koje se nalaze u samom organizmu. Dakle, bolje bi bilo da se češće razboljevamo kao što je bio slučaj u nekoj našoj generaciji. Danas zaista mladi ljudi su jako retko bolesni. Vi više po školama nemate one kolektivne prehlade, kolektivne stomačne viruse. Ako se nekom to i desi, to je panika i u porodici i u društvu. To je znači bilo bolje za nas. Pa tada je bilo na neki način bolje, bilo je manje autoimunih bolesti. Ali naravno ne možemo ni smetnuti suma uticaj zagađenja, okoline, svega ostalog. Znači, onih nekih endokrinih disruptora, znači mi to tako zovemo, to su neke materije koje ometaju endokrini sistem. Dobro, šta vi radite u tom slučaju? Ako vam dođe pacijentkinja kod koje se već to eventualno razvilo, ili pacijent, rekli ste, ima i muškaraca, ima i muškaraca, ali mnogo manje. I ima li nade za trudnoću onda? I dok da bolest traje? Naravno da ima nade. Znači, nada uvek postoji i
mi sve činimo na tome da te pacijentkinje, naravno, uputimo na pravi put. Pravi put je, između ostalog, i da nadoknade nivo vitamina D, za koji se sada pokazalo da je insuficijentan u mnogim slučajevima autoimunih bolesti i da ima imunomodulatornu ulogu, tako da mi pokušavamo da na taj način popravimo njihovo stanje i da ih ispratimo. Naravno, postoje sad i suplementi koji su posebno dizajnirani za pacijentkinje koje imaju Hashimoto tiroiditis, što je također veliki napredak i za njih veliko olakšanje. Tako da postoji više načina da se taj problem reši, samo treba doći na vreme. Dobro. Kada se desi da na ultrazvuku štitaste žlezde vi kažete ili vaše neko ima čvoriće, da li je to odmah rak i da li treba odmah otići na onkologiju ili šta radi? Ne. U 95% slučajeva to su benigni čvorići. 95? To je dobar procenat. S druge strane, i kada su maligni, mi kažemo da one imaju benigni tok. Naime, ti čvorići štitaste žleze mogu rasti 20 godina, a da se ne dođe do metastaza. Zato je jako bitno da ako neko ima čvorići, da se ne plaši. Da se ne plaši da ode na ultrazvuk štitaste žlezde, da ako neko u njegovoj porodici takođe ima problema sa čvorićima u štitastoj žlezdi, dođe na pregled na ultrazvuk. A potom postoje neke metode koje su bezbolne, ambulantne, znači nakon kojih pacijent može da ode i da radi, znači nema nikakvih prepreka, a to su punkcije štitaste žlezde, odnosno punkcije tih čvorova u štitastoj žlezdi. Znači mi jednom malom tankom iglicom punktiramo taj čvor, pošaljemo na pH analizu i odmah dobijemo odgovor da li se radi o malignom ili benignom čvoru, najčešće je to benigni čvor, i onda pacijent je rasterećen barem te brige šta to nosi u svojoj štitastoj žlezdi, ono što svakog od nas bi opterećivalo. Da li postoji, pita nas Jovana, bilo koji prirodni preparat ili hrana koju možemo da jedemo da bi štitna žlezda bila zdrava? Kako kažemo uopšte, štitna ili štitasta? Štitasta, da. Štitasta, za obliku štita, jel? Da, štitasta. Šta jesti, šta unositi u organizam da bi se... Pa da vam kažem... Da bi ona radila kako valja. Da, rekao sam vam vitamin D, neke mioinozitole, selen. Znači, sve to imate na neki način sadržano, sada ne reklamiram baš taj suplement, ali imam suplementa koji su baš dizajnirani za štitastu žlezdu. Da, za štitastu žlezdu. A od prirodnih, od hrane? Od hrane, znači hrana ne utiče u toj meri. Jedino što bih apelovala, znači često pacijenti pogreše, unose više joda nego što bi trebalo, a mi generalno imamo dovoljno joda u našoj ishrani zato što koristimo jodiranu so. Da, mi još uvek, ali ja znam za slučaj jednog deteta iz zapadne Evrope čiji je rat stao, jer su roditelji neznajući, a slušajući ovo što se deli po portalima, neprovereno, i doktora Googla, izbacili jod iz ishrane. Da, izbacili jod, koristili neku drugu so, verovatno. Da, masovno. Inače, da, i apelovala bi da ne piju jod za medicinsku upotrebu, i to se dešava, zato što to smanjuje rat štitaste žlezde. Dakle, stvarno bih apelovala da dođu kod lekara, nije to tako nešto ni skupo, ni nedostupno. Ma naravno, ne, to o tome stalno pričamo. Vi ste sada, vama je takav neki, kako bismo rekli, ciklus u karijeri da neprestano razrađujete nove, i to je jako dobro. Jeste, ja volim izazove. Da, i gde ste sada? Ja sam sada u Euromediku na Banovom brdu, u Trebevićka 7, naravno, nisam ostavila svoje pacijente u Parijske komune 22 i dalje tamo radim, ali ovde sam 3 dana i razrađujemo taj prostor, prostor je pre predivan, stvarno imamo velike mogućnosti i za nas kao lekare i za pacijente, puno specijalnosti, puno dijagnostičkih procedura, između ostalog tu radimo i punkcije štitaste žlezde, pa eto, neki izvole naši dragi pacijenti, neka nas posete. S obzirom na gužve u Beogradu,
važno je da znamo da ste i na Banovom brdu. Mnogo vam hvala što ste bili jutro sa nama, pa nismo imali skoro ovako smirenu lekarku gostima na tako važne i kritične teme. Ja mislim da sada, ko jutro nije dobio nadu da može da pobedi sve ove izazove koji prethode trudnoće, nažalost toga je sve sad. I da se začudite, da čujete da je neko normalno, spontano, prirodni putovao sa u drugom stanu. Jeste, jeste. A su uglavnom neke procedure koje ili vode ka trudnoći ili se trudnoća održava. Nažalost, ali je tako. Da. Statistika sve pokazuje, sve nas je manje i svako je dete sada posebno vredno, nije da nije uvek bilo, ali sad smo nekako suočeni sa tim brojkama koje nisu sjajne. 8 sati tačno, moje gošće do ovog trenutka bila je endokrinolog profesor dr. Olga Vasović.